Šta god staviš u ovaj krug, ja ću ti kupiti. Ovo će da bude zanimljivo. Biraš šta god želiš, bukvalno šta god. TV. $450. Šta? Znači, prva stvar je TV. Ti nisi normalan. Ok, kako sad ovdje stavim? Oh my god. Ovako? Uspravno ili kako? Da, tako. Ali pazi, ako pipne krug barem i 1 mm, kraj, ništa ne dobijaš. Ovako. I na drugu stranu. Mislim da smo dobri? Jel to to? Au, Boris, ovaj TV se nakrivio, bukvalno će da padne. Nema šanse da padnu, idemo po još stvari. Eto, mali, bolje da ne potrošiš para jer si već kupio TV. Šta gledaš? Ovo? Znaš šta? Ovo ti treba? Nemamo ni sviđa, ali treba ovo. Rainbow. Znaš šta? Šta uzimaš? Switch? Da. Okej, Switch. Znaš šta? Šta? Ne, neću uzeti. Ne, ovo ti neće stati u krug, nema šanse. Još jedan Switch. I onda ovo. Ja, još treba, još možda još jedan Switch, a? I futrola. I šta još? Kontroler. I sad ide prvi switch, znači ne znam da li je stvarno uzeo 2 switcha. Tako neće stati, nema šanse. Nema šanse. Čak malo, mogu uspravno. Nadam se da nećeš štetiti toga. I sada switch drugi. Neće to da staviš, mora na drugu stranu. A vi tu ti futrola, šta će sada? Mora da uzmeš futrolu. Pazi! Au, malo da je pipnulo. Oh my god! Bukvalno ima, nema ni dlaka udaljena. Bori se ovdje, bukvalno ima jedan nokat udaljen od kruga. Jedva si ovo izdržao. Da probam da li negdje pipa. Ovdje je sve ok, ladno. Stalo ti je sve. Dobio si 2 switcha i TV. Sad kad smo kupili ovaj TV, stari nam više ne treba. Bori se pokušaj ovo, stone pickaxe. Ok, da, to ne radi. Ok, možda bi ovo trebalo bolje da radi. Probaj sada. Ajde, lupi ga. Ej, stara, alo! Već si ga slomio. Oh my god. Nastavi, uništi ga. Uništi ga. Ovo se skide kao freaking papir, šta je ovo? Ovo ima kao trambolina. Bojim se, oh my god. Oh my god, idemo. God damn, bro. Ovo je šuplje skroz. Idemo Hulk. Oh my god. What the fuck je ovo izašlo? Šta je sve ovo? Meni! Skače! To je sasvim dobro. Snage. Jaši sve snage. Što ti je tebe uradio, Borise? Šta ti radio Borisu? Šta ti radio Borisu? Šta ti radio Borisu? Ok, mislim da smo uništili dovoljno TV. Naravljeni TV već bio malo slomljen i zato smo ovo uradili. Također sam spremio 2 poklona koje jako žele, a ne mogu da se kupe u radnji i to ću mu dati na kraju klipa. Borise, ovaj put imaš kvadrat. Ajde, kreni brže. Šta si već našao nešto? Da. Ovo šta? Šta je ovo? What the fuck je ovo? Znaš da će to stati u kvadrat, ali aj probaj. Trenutak istine da li će da stane? On zapravo staje. Nice, ali ok, ipak ne staje, ispašće ti. To neću uzeti. Znači nećeš štap, šta drugo možda uzmeš? Bicikli, skuter, trotinet zapravo, ok. Ovo je teško ovako. Ok, srećno. Ovo ti nestaje, nema šanse, ajde probaj. Oh my god. Da li će da pipne? Da li će da pipne? Pazi ovdje stranu. Zapravo ne pipa. Pogledajte ovo, kako si se izvukao. Ja bih tu gore. Ovo, Fortnite, Nerf pištolj. Ok, još nešto da radi ili ne? To je dovoljno. Ok, znači samo ovo. Ovo će definitivno da stane bez problema. Sad ćemo sad ovdje, došli smo kod freaking baba. Si sivač. Ok, Boris sad stavio sivač. I šta će sad to? Vjerojatno staje u kvadrat. Jedan. Treba mi još jedan. Ok, još jedan sivač. Čak ne. Još jedan sivač, 3 sivača. Da. Evo ti sivača, aj sad kako staviti. Ok, treba ću... Vadiš to. Za malo da je palo, ok.
Moraš da izvediš nerv. O, Prvi sivač, ajde. okej. Nemoj da verujem da si ovo kupio sivače. Okej. Sad još dva. Srećno s ovim. Još jedan sivač. Da vidimo da li sve stoji. Ovdje je sve okej. Ladno. Ladno si opet uspeo, svaka čast. Evo nas i Minecraftu, opet imaš krug, sagradiš šta hoćeš i ovaj put imaš samo 5 minuta. Kreći, odmah. Okej, oh my god. Traži blokove što pre. Znači, nemam pojma šta će da sagradi, nadam se neće biti nešto ko TV. Nadam se da će biti nešto malo mirnije. Ok, uzeo je crni vul i ne znam sad šta kreće da gradi. Možda neku majicu ili neku odjeću jer i dalje vul je. A mislim, crna boja ne mora da znači da će biti odjeća. Borise, šta je ovo? Podsjeća možda na neku kartu. Ili ne znam stvarno šta ovo može da bude, ogledalo. WTF, Borise. Sada ima i plavu boju. Šta ovo može da bude, bukvalno nemam pojma. Plava, crna, pravogonik. Ne znam, morat ćemo da vidimo do kraja. Kako ne možeš da prepoznaš ovo bukvalno očigledno šta je? Ne znam baš, ne znam, mislim, možda vi znate sad kad gledate klip, ali ja i dalje nemam pojma. Kosturska glava viri iz ovoga i iza žuto. Ja sad stvarno, znači sad tek što sam izgubljen, šta ovo treba da bude? Sad stavlja opet još različitih boja, mislim šta ovo treba da bude? Third block, o, sad malo i kontam. Ovo me izgleda kao telefon. They ask you how you are, you just have to say that you're Hoći da mu kupim telefon. Imaš samo 30 sekundi, požuri. Mislim, sada već otkrio si šta je telefon, oh my god. Moram da mu kupim telefon. A ovo treba da bude Brawl Stars logo. Brawl Stars, oh my god. A ono gore Minecraft, jel? Da. Dobro, ovo je drugi, mislim, crveno, to baš ne kontam šta je ostalo, ali telefon u Minecraftu. Jesi, dobro sam mislio telefon. Sad, Boris, se biraš da li ćeš iPhone ili Samsung. Šta ti više odgovara? Ovdje su iPhone-i. Ja bi Samsung. Samsung, onda idemo tamo. Ja bi ovaj. Taj, ti normalan. Ne. Ti si tam pred telefon koji se savija. Ovo je previše velik. Okej. Ovaj je sličan tom, tako da Da. velika. Kako ti taj? Ovo je dobar. Taj je dobar. Da. Okej, dobar je, ali cena nije dobra. Dobro, ovo si izgradio u Minecraftu, tako da kupujemo ti Samsung S21. I evo zašto kupio Switch da igram Minecraft lik, a drugi samo stoji to. Evo ta dva poklona o kojima sam pričao, sada ću mu reći da je jedna kutija prazna. Zapravo obi imaju što nešto jako želi. I da vidimo šta će da odabere. Borise! Dođi! Bira jednu kutiju. Jedna ima što nešto jako želiš, a druga je prazna. Šta biraš? Ovu. Tu. Otvori. Okej. I vidi šta je unutra. O. Šta je to? Drawing tablet. Drawing tablet. Da. I? Vrlo sam srećan. Ok, sad otvori ovu praznu kutiju, šta ima unutra? Pokemon Booster Box. Ovo je najbolji dan. Ne znam što da kažem, bro. Hvala.